Play Mobile je projekat koji se održava u 12 gradova u 4 države. Ima za cilj da se javni prostor u lokalnim zajednicama pretvori u igrališta savremene umetnosti. U realizaciji ovog projekta učestvuju Kultura Nova iz Novog Sada, Dimini Teatro iz Francuske, Pro Progresione iz Rumunije i Magma iz Mađarske. Predstave se prave na taj način da učesnici uz jednu metodologiju koju je doneo naš kolega Boris iz Francuske, oni sami kreiraju tekst za predstavu, na kraju sami prave predstavu, mi im samo pomažemo u tome. Dakle, mi dolazimo u mesto, u grad i od nule krećemo u ponedeljak i u petak, znači nemamo nikakvu ideju kako ćemo predstavu napraviti, i u petak stižemo do premijere. To se radi tako što već prvog dana se upoznajemo, drugog dana krećemo da improvizujemo priče, trećeg dana već te priče osmišljavamo gde ćemo da igramo, četvrtog dana već probamo u prostoru jer je ideja da se radi u gradu i da oživljavamo grad, i petog dana će već biti premijera. Da biste bili deo performansa, ne morate da znate engleski jezik, a i uzrast učesnika nije važan, rekao nam je Mladenović. Uzrast zaista za ovu predstavu nije bitan. Na primjer, u Kapolču u Mađarskoj smo imali baš veliki raspon, čak više desetina godina između učesnika. Svakom od njih nađemo neku ulogu koja odgovara njihovom uzrastu. Konkretno ovde u Vrbasu imamo desetak učesnika, konkretno sada od 7 ili 8 će biti na samoj premijeri. Znači, neki od njih budu, samo učestvuju kao ideja, neko želi da učestvuje, da igra, neko ne želi, ali svi nekako prođu kroz taj proces stvaranja priče. U realizaciji ovog projekta kao organizator uključena je i Martina Šimić, koja smatra da će svi učesnici upoznati svoj grad na neki drugi način. Nalazim se negde između učesnika i samog organizatora. Smatram ovaj projekat sjajnim, jer je tu da podstakne mlade ljude na kreativnost, na ispoljavanje njihovog talenata, i u krajnjem slučaju, s obzirom da je organizovan u toku letnjih meseci, sjajna prilika da provedu kvalitetno svoje slobodno vreme. Igra i mobilni projekat do sada je realizovan u Mađarskoj, trenutno se realizuje u Srbiji. Sljedeći grad nakon Vrbasa su Sremski Karlovci. Naredna zemlja u kojoj će se realizovati ovaj projekat je Rumunija, a zatim i Francuska.